Ево, омілене школе. Конечно, смо се преселили. Яо, какав неред. Буба швабе. Све сломлено. Како ћемо да живимо овде? А види каква велика буба шваба пузи по мом кревету. О, а знам шта да радим. Избацит ћу стари и наручити нови намештај. Имат ћу овакву собу. А види, Среда? Јој, како светло, моје очи. Не могу да гледам твоју шарену собу. Ја ћу урадити овакву. Како мрачно и досадно. Затвори. То се зове стил. Купит ћу пуно добрих ствари. О, отворит ћу, сигурно је то моја наручба. Прођите. О, то су моје полице. Добар дан, уђите. Како сам срећна. Каква лепа полица. Овде ће стати много ствари. Кревет за господђицу је спреман. Играчка су такође постављене. Завршни додири. То. Остај да ставимо рибицу и окачити слику. Јастуци на кревет. То је то. Супер, хвала вам. Ћао, ћао. А ви сте најболји мајстори. Е, сад је то заиста дивна соба. Пресрећна сам. Престани већ. Идем у свет боје доброте. Ја ћу све урадити сама. Сладка звездица. Шта то ради? Морамо обележити територију. Готово. Шта је то? Не смеш улазити на моју територију. Ствар, донеси ми кутију. Пожури, имам пуно посла. Коначно, поклопац не треба. Дакле, шта имам овде? Црне даске, одлично. Зашто тако галами? Ово ћу за сад ставити овде, а ова ће ми требати. Ствар, додај ми бушилицу. Баци ми. Зубчаник и још један. Да, ја сам прави мајстор. То је то, кревет је спреман. Ствар, дај ми грађевинску хефталицу. Хвала. Направит ћу надстрешницу за кревет. Потребно је неколико минута. Сада украси. Узет ћу картон и залепити га на зид. Имат ћу позадинско осветленје. И њега треба залепити. Ствар, иди тамо. Јеси се заглавио? Ствар, у реду, могу и сама. А ти иди одавде. Узет ћу синтепон. И залепити га овде. Јао, какав мекан и зид. Али нешто недостаје. Шта, ствар? А ти ниси глуп, управу си, треба ми боја у спреју. О да, сиви облаци подижу расположење. Ставит ћу завесе. Јао, величанствена мрачна и јазива соба је спремна. Никад не бих ушла тамо. Мало декора. Лепих црних ствари. И глобус. А овде ће окачити своју црну љуљашку. Веома сам задовољна, ја сам генија. Там, тара, там. Јој, какви су то ужасни звуци. Не чуем музику. А, то Среда свира. Добро, онда ћу узети свој звучник и микрофон. Да, мој омилени розе микрофон. Певат ћу своје омилене песме. Да, ради. Ла-ла-ла-ла. Јао, како гласно. Знам како да елиминишем сметње. Волим гласну музику. Ко је исключио светло? Шта се десило? Сад ће бити мој омилени плес. Мрачни плес. А, ево у чему је ствар. Па добро, видет ћеш ти, мјени. Шта? Опет светло? Тако је. Ствар?
stvar, dođi ovamo. Moramo nešto učiniti. Što? Hej, ne, ne diraj to. Ne može, pusti to. Ostavi ga, dok te lepo molim. Neću. Ajoj, stvar je pala u akvarijum, sad će potonuti. Smiri se. Idem za tobom. Šta je ovde? Utopio se. Prestani da paničiš. Nisam utopio. Sad ću ga izvaditi. To je to. Drago mi je što je sve u redu. Džabe sam ruke pokvasila. Kakva cool Rubikova kocka. Uspela sam da je složim. Ali ogladnila sam. Naručit ću neku ukusnu hranu. Okay. Tako je, uskoro će stići. O, već je stigla. Evo je moja narudžba. Zdravo, uđite slobodno. Stavite moj frižider ovde. Hvala, čao, čao. Da vidim šta je tamo, baš me interesuje. Da, to je sve što sam naručila. Moje omiljene bombonice. Obožavam ih. O da, tako su ukusne i slatke. Njam, njam, divno. O, ja sam gladna, stvar. Moram da jedem. Donesi mi nešto. Šta vučeš tamo? Šta je to stvar? Nadam se da je to sok od paradajza. Nije loše, nije loše. A šta je ovo? Da, to mi treba. Gumene oči. Mnogo ih volim. O, smislila sam nešto. Zavitlavaću Enid. Enid. Šta je? Kakav užas! Obožavam ove oči. Sreda, šta je s tobom? Pojela sam ove oči i sad ću preći na tvoje. Znam da me samo plašiš. Da, to je bio prank. Pa dobro, to nije smešno. Nastavit ću da jedem. Wow, sada imam sve za žurku. Disko kugla izgleda baš moćno. Plesat ću do jutra. Da je toliko svetla. O, kačit ću je ovde. Divno. A ovo je moja prelepa lampica. A još ću okačiti ovo. I sad ću uključiti sve to. To je super diskoteka. Ćao, društvo. Imam puno novih stvari kod kuće. Dođite u posetu. Zabavit ćemo se. O, stigli su. Dolazi. Pogledajte kako je lepo ovde. Hajde da zapalimo selfie. A ovde mi je staklena kugla. Super, objavit ćemo slike na društvenim mrežama. I još jedan selfie. Baš je zabavno. Čekajte, šta se tamo dešava? Plašim se, ali hajde da vidimo. Još nekoliko koraka i... Šta hoćete? Je li to duh? Bežimo odavde. Brže. Bolje da budem kod sebe. Imamo ogledalo i lep roze karmin. Sad ću se našminkati. Da, tako je mnogo lepše. O, stvar, šta to radiš? Je li to voziš fingerboard? O, jesi se udario? Šta, ideš kući? Pa dobro, ćao onda. Moram završiti svoju romancu na vreme. Ostalo još malo. Još nekoliko poglavlja i može se slati izdavaču. Stvar, skloni se od mene. Šta ti treba? Please. Dobro, daj da vidim. Ne, stvar, sad nemam vremena, pusti me. Leti, prošetaj malo. Kakve lepe senke. Jo, šta je to? Stvar, šta se desilo? Stvarno te oterala?
Prestani, pusti moju kosu! Šta se tamo dešava? Ne mogu na miru da pišem. Opet ova stvar. Dosadilo mi je to. Dođi ovamo, bezobraznik mali. Sad ću te staviti u kavez. Zbog tvog lošeg ponašanja. Jo, jadan, pusti ga, molim te. Dobar je, nije ništa kriv. Samo mu je bilo dosadno. Izađi, dođi kod mene. Hej! Nećemo se više svađati. Obećavam ti, jel se slažeš? Baci kocku. Yes! Ćao, ćao. Drago mi je, hvala puno. Pusti me. Tako si dobra, Sreda. Hvala. Kako je cool ovdje. Mada ovaj krevet nije nešto. Sav je izgreban, slomljen i prljav. Gross. Krevet na roze deluje mnogo bolji. Izgleda mnogo lepše. Rešeno. Ja ću zauzeti taj krevet. Da. Ćao svima. Fuj, šta je to? Ne pade mi na pamet da spavam na ovom. Imam jednu ideju. Kate, a dođi kod mene. Hoćeš li malo da zaradiš? Od tebe krevet, od mene pare, jel se slažeš? Ok. Naravno, za ove pare moći ću da renoviram ovaj stari krevet. E, pa super. Kraljica mora imati odgovarajući krevet. O, kurir je stigao baš na vreme. Dobar dan, uđite. Zdravo, tu sam. Da, da, hvala, evo para. Hvala, sve najlepše. Pa, evo prvih detalja za moj idealan krevet. Dobro je što me je tata naučio da rukujem alatima dok sam bila mala. Sad ću brzo srediti svoj krevetić. Šta ona radi? Joj! Da li si sigurna da znaš da koristiš bušilicu? Prokletstvo, možda i ja treba da smislim nešto zanimljivo. Dakle, za početak moram da podignem krevet. Onda ću imati mesto ne samo za spavanje, već i mesto za žurke. Da, odlično mi ide. I još 2 minute i završila sam. Tako znači? Hoću ja kućicu ispod kreveta, ali ne želim ništa da radim. Neka specijalno obučeni stručnjaci rade umjesto mene. Zdravo! Ćao, napravite mi kuću ispod kreveta. Lako. Hajde, unesite to sve. Požurite, zašto vam plaćam? Lepota, ostaje samo da se stavi krevetić na ove police. Završili smo. Lili, ostala nam je samo da ukrasimo tvoju kućicu. Koristit ćemo različite zavese, jastuke i veštačke biljke. Također će biti veoma lepo kad okačemo rasvetu. Šta je, jel mi zavidiš? A ja idem da odmaram u svoj dvorac. Šta, misliš da je tvoja kuća bolja od moje? Za sad jeste, nažalost, ali ne dugo. Uskoro će se sve promeniti. Imam odličan plan za svoju kuću. Za početak će mi trebati ove zavese. Awesome! Nadam se da ih mogu uzeti. Yes! Stolnjak, inače, također neće biti suvišan. Šta će ti to sve? Želim da ukrasim svoj krevetić. Samo ne razumem kako da zakačim zavese. Možda to mogu raditi sa građevinskom heftalicom? Da, sigurna sam da će mi ona pomoći. O da, pogledajte kakve lepe boje. Ljubičasta i žuta su ekstra kombinacija. Sada treba nešto razbiti. Kija! To, sad mogu okačiti žuti stolnjak. Lili, pogodi šta ću da uradim od ovog. Nisi pogodila. To je viseća mreža. Da, da, ja sam genije. Na njoj ću se odmarati. Jel tako? Sad ću ja? Ma beži bre! E šta je, nemaš reći, jel da? Nešto je dosadno. A vreme je za zabavu. Za početak moram pripremiti svoju kućicu. O, kurir je već doneo najvažniju stvar.
Hajde, donesite to ovde. Otvorite kutiju i rasporedite to sve po policama. Disko kugla, odličan izbor. Sve je spremno. Super, dakle, vreme je da pozovem drugarice. Halo, pravim žurku. Sve ste pozvani. Devojke, jeste li spremni za ludilo? Samo ne želim da nas neko posmatra. Ne zanimate me. I ja se zabavljam. Devojke, sad nam sigurno niko neće smetati. Hajde da upalimo muziku na najjaču. To! Tačno, znam ko sigurno neće odbiti da popije čaj sa mnom. A viseća mreža mi onako više ne treba. Tako da ću umjesto nje napraviti sto za goste. A gosti su Hagi Vagi i Kisi Misi. Hoćete li čaj? U stvari što pitam, naravno da hoćete. A misliš li da se bolje provodiš nego ja? Kako da ne? Moja muzika je svakako glasnija. Šta? To je već previše. Halo, obezbeđenje. Tu je prestupnik. Hvala što ste došli. Pođite za mnom. Pokazat ću vam gdje se nalazi opasan kriminalac koji krši zakon. To je zaista preglasno. Sad ću sve rešiti. Devojke, ne smete slušati muziku tako glasno. Nemoj nam kvariti zabavu. Eto, kupi sebi novi stan ili auto. Samo ostavi nas na miru. To je sasvim drugi razgovor. Neću vam smetati. Jesi videla? Novac rešava sve. To nije fair. O, smislila sam nešto. Znam kako da pretvorim svoju kuću u najbolji klub bez para. Za to će mi trebati globus i moj školski ranac. Sve najbolje se uvek stvara rukama. Trebaće mi je običan CD i makaze. Sad ću sama napraviti disko kuglu. Samo ću zalepiti komade CD-a na disko kuglu i okačiti ga iznad glave. Da, odlično mi ide. Oho, to izgleda baš cool. Ukrasit ću i zid sa ovim. Ekstra. Ja nemam skupe zvučnike, ali imam ovo. Ne fali mu ništa. Sad je najbolja žurka kod mene. Šta? Gde ćete? Šta radite? Mislila sam da smo prijateljice. Dakle, nije u novcu stvar. Eh, baš je dosadno. Lili ima cool telefon, može da se slika, a ja? Tačno, mogu napraviti sebi rasvetu. Imam odgovarajuće sijalice za to. Gledajte, cela kutija. Ali treba će mi još i kabel. Moram ga negde naći. Mislim da Lili neće smetati ako pozajmim njen punjač. Samo što ću morati da ga malo isečem. Ali nema veze, ona ima para, kupit će sebi drugi. Gotovo. Vreme je da spojim sijalice na ovom kablu i to je to. Izgleda ekstra. Ovo, hoću ja takvu. A pošto želim, imat ću je. Baš ste na vreme, prođite. Šta želite ovaj put? Da okačim rasvetu. E, to mi možemo. Nećemo vam samo rasvetu okačiti. Napravit ćemo vam pravi light show koji ćete moći da gledate svakodnevno. Bravo, hvala. To je zaista super. Pravo vreme za koktel i odmor. Jao, baš mi se sviđa moja nova soba. Sad mogu da uživam u njoj. Joj! No! Šta se dešava? O ne, požar, šta da radim? Sakrite se svi brže, u pomoć! Stani, imam plan. Uvek nosim sa sobom vatrogasni aparat. Upravo nas je spasio. Wow! Kate, hvala puno. Ne znam šta bih bez tebe. Drugarice moraju da pomažu jedna drugoj. Subscribe-ujte Hahanom da ne propustite nove i zanimljive izazove. Dalje će biti još bolje.
Dakle, još treba naručiti farbu. Baci kocku. O, evo je. To, dovezli su farbu, super. Ćao, prođite. Ovo da. Super, hvala puno. O, da, devojke, to je ono što nam treba. Pa, hoćemo da krenemo. Hajde. Jel mi lepo stoji? Kako ovo radi? Lako. Spremna sam da radim. Joj, kako teško. Polako. Ovde treba napraviti rupu. Tako je. Ako pratite uputstvo, sve će biti super. Drži ovo, ja ću meriti. Tako je, uspeli smo. O, da, svaka nam čast. Evo stepnica do drugog sprata. Devojke, mi smo super graditelji. Evo, tačno. Tamo ima još nešto. Žuta kutija je za mene. E, meni zelena. Plava. Crvena. Oho, cela kanta farbe. Žuta farba u spreju. A ja imam valjak. A ja četkicu. Tako je mekana. Pa, hajde da krenemo. Sve ovde treba obojiti u žuto. Gledajte, smajlić. A sad ozbiljno. O, da. Sve je tako žuto, cool. Pa, idemo. Samo sekund i gotovo. Rukavice da se ne isprljam. A sad ću poraditi četkicom. O, da, odlično mi ide. Hajde, valja. Tako je, sad je sve ovde zeleno. Devojke, svaka nam čast. Moram se opustiti. Tačno, sada treba ukrasiti sobu. Šta ima ovde? O, kakvi slatki cvetići. O, kačit ću ih ovde. Da, tako je. Baš je lepo ispalo. Šta još ima tu? Aha, jastučići. A nikako bez njih. Sad imam mekani kutak. A evo je gospodina patke. I, šta viriš? Šta radi Britney? Oho, pa Britney je ukrasila sobu. A moram i ja. Gde je moja kutija? Da vidimo. O, led traka. To mi treba. Odličan uzorak ispao. A ova vuna će biti umjesto oblaka. Super. Samo je treba malo obojiti. Odlično. Gotovo. A sada uključujem svetlo. Wow. Kao da sam stvarno na oblacima. Nedostaje samo ležaljke. Bu, Hagi Vagi, pozdravlja vas. Vreme je da zapalim par slika. Šta? Ukrasila si sobu? Hoću i ja. Šta ja imam ovde? O, sad. Sjajno. Stavit ću ga ovamo. Mada ne, ne sviđa mi se. Možda bolje crveni balon? Ili ovo? Da, to je mnogo bolje. I obavezno trepavice. Lepota. A u ćošku će biti vreća za sedenje. E, sad se mogu odmoriti sa prijateljem. Da vidimo šta je u kutiji. O, tepih od biljaka. Ukrasit ću ceo zid sa njim. I ovaj cvet će izgledati sjajno u mojoj sobi. O, šta je ovo? Treba naduvati. Uf, to je bilo teško. Ali, moja fotelja je spremna. Mogu spavati na njoj zajedno sa mojim prijateljem. Hej, devojke, hajde da upoznamo naše plišane igračke. Tako su slatke. Hagi Vagi, sad imaš tri nova prijatelja. Joj, tako si slatka kornjačice, mala. Kako je dobro što te imam. O, smislila sam nešto. Upade u auto.
Jesi li spremna? Onda, gaz do daske. Idemo! A sada nazad. Yes! Ćao, ptičice. Vidi to jabuka. Reci, jabuka. Nećeš? Ovo je leptir. Hajde, reci, leptir. Pa zašto čutiš? Dobro. Ćao, ribice. Kako ti upjasi? Mislim da će ti se više dopasti ovom akvarijumu. Da, vidim da si oduševljena. Awesome! I, gde si se sakrila? A, evo te. Joj, pilići, tako ste divni. Obožavam vas. Pa zar možete biti toliko slatki? Idite, igrajte se zajedno. Nemate pojma koliko vas volim. Najslađa ste stvorenje na svijetu. Nice. Moji mališani. Dakle, evo broje. Halo, kad ćete stići? Super, čekam. O, evo ga. To je sigurno kurir. Zdravo. Bye bye. A evo mog frižidera, hvala. What? O da, savršeno se uklopio. A šta je unutra? O da, koliko bombona. Hej, plave su. To je moja boja. Što? A, pa dobro, izvoli. Hvala puno. A ja ću onda uzeti Kit Kat. Obožavam ga. Ćao, ćao. Ja si zaboravila da je to moja boja. Jao, da, naravno, to je tvoje boje, dobro. Izvoli, prijatno. Eto, sve su mi uzeli. O, imam još Skittles. Valjda me niko ne vidi. O, ne. Ćao, Tina. Dobro, uzmi. Ali hoću ja. Jo. Šta sad da jedem? O, jedna bombona. Samo jedna. O, da, to je super ukusno. Obožavam Kit Kat. Prelepo. Moje omiljene Skittles bombone, dođite kod mene. Ekstra. Pa dobro, poješću barem ovo. Da, udri. What? O ne, ispraznio mi se telefon. Šta sad da radim? Jo, tačno, imam kutiju. Da, vidimo šta je unutra. Ekran i igrača konzola. Super. Hej, Julie, hoćeš da igraš igrice sa mnom? Hoću. Super, dođi onda kod mene. Evo ti kontroler. Uključujem. Krećemo. Oho, a mogu li ja sa vama? Izvinite, devojke, ali imamo samo dva kontrolera. Jel' tako? Pa dobro. O, i ja imam kutiju. Ovdje je ekran. I tepih za plesanje. Hej, Tina, vidi šta imam? Super, zdar ne? Jeste. Hajde, raširi ga. A ja ću uključiti ekran i idemo. Tako je, samo ponavljaj sve što oni rade. O, da, mislim da nam baš dobro ide. Da, to je jako zabavno. Vidi kako se zabavljaju. Hej, devojke, jel možemo da vam se pridružimo? Molim vas. Hajde, bolje da se zamenimo. Yes! Hajde. Let's go! O, da, baš volim da plešem. Hajde sa mnom, Julie. O, da, Tina, odlično ti ide. 100% ćemo pobediti. Skok! O, da, ti i ja smo bili rođeni za ples.
летний камп. Конечно, сам овде. Каков ужас. Овай кревет є у ужасном станю. Чак и ормарич є сломлен. А овде ми се свіджа много више. Баш приятно. Остач овде. О, моя цимерка. Шта, є ли то мой кревет? Ово више личи на складиште дасака, а не на кревет. Јао, јаш и буба шваба, одвратно. Имам идеју. Дођо ваму, молим те. Хајде да се заменимо. Платићу. Па не знам. У реду, хајде. Да, треба ће ми. Кул. Мој креветац. А како да седнем? Јуј! Вау, со фаст! То су код мене, долазим. Отварам. Добар дан. Хвала. То је све за мене. Сад ћу мало поправити овај креветић. Шта је то? Шта је наумила? Сад ћу вас научити како из лоша кревета направити савршен. За то ми треба баш мало. Пази! Све у реду. Нико није повређен. Настављам. Јеси ли добро? Да, да, све у реду. Нашла сам веома важан део за моју зградњу. Нека лежи овде. Оп, још један. Одлично, то је то. Сада бушилица. Јо, падам. Ја сам ти рекла да пазиш. Нема везе. Сад ћу избацити смеће. И почет ћу да правим кревет. Да, све једноставно. Треба само причврстити даске. А то је већ пола посла. Svaka mi čast! Savršeno! To je to! Oho, hoću i ja tako! Da, mogu sebi da priuštim to. Već su stigli. Uđete. Evo vašeg novca. Sad ćemo sve srediti. Hvala. Šta je to? Bilo je teško. Kako to? Oho, cool. Da, da, znam. Imaću najbolji krevet. Cool. I cveće su stavili, cool. Sa jastucima smo završili. Awesome! Još malo. To je to. Čuvajte oči. Wow! Ne zavidi mi. Znam da imam najbolji krevet. Jao, moj krevet je baš tvrd. Nemoguće je sedeti. Ovde je baš super. Zašto me tako gleda? Pa dobro, šta da uradim ovde? Ovo bi moglo da mi pomogne. Zave se. Sad će sigurno biti lepo. A šta ako uzmem još nešto? Odlično. Sad ovo sve treba okačiti. Treba će mi heftalica. Idemo. Sad ću okačiti ovu zavesu, a sad drugu. Gotovo. Hej, zašto bacaš to? Wow. Da, da, sad ću vas sve iznenaditi. Bitno je dobro i čvrsto vezati. Napravila sam odličnu viseću mrežu. O, da. To je baš udobno. Je li to napravila sebi viseću mrežu? Da. Baš je dosadno. Imam ideju. Viseća mreža mi sad nije potrebna. Napravit ću 100 od ovog ormarića i ove tkanine. Trebalo bi da ispadne lepo. Sad treba dodati posuđe. Imam kod sebe set za čaj. Sa tako lepim šolicama. Dobrodošli na čajanku, moji dragi prijatelji. Oh my! Kakav je to vrtić, neka čajanka? Ja imam bolju ideju. Želim da slušam muziku. Hello! Zdravo! Uđete. Stavite ih ovde. Je li to pravite žurku večeras? Onda vam treba ovo. Cool! Da, hvala. Dobar posao. Uzmite pare. Hvala. Hitno moram pozvati sve svoje prijatelje. Devojke, čao, čao. Dugo se nismo videli. Come on! Hajde da se zabavimo. Biće super. Šta se dešava kod njih?
Да не влазим? Да знаш, нисам ни хтела. Јој, како гласно! То је немогуће, моје уши! Исклјучите музику! Сад ћу ја вас научити памети! Позваћу неко ко ће то зауставити! Да, прегласа музика! Чекам вас! Ого, тако брзо! Здраво! Да, моја! Сад ћемо све средити, не брините! Они? Да, да! Ради професионалац, девојке! Превише сте гласни, то није добро! Имам идеју! Ovo je za vas. Mnogo vam hvala. Lepo je imati posla sa tako divnim ljudima. Lepo se provedite. Kakav je dobar dan. Želim da plešem. Jesam li u pravu? Moram da idem. Ćao, ćao. Vidiš kako treba rešavati probleme? Jao, opet. Nema veze, znam šta da radim. I ja umem da se zabavljam. Vidjet ćeš da će moja zabava biti 100 puta bolja od tvoje. Zato će mi trebati samo globus. Uzet ću CD-ove, odlično. A sad ih treba iseći. Izrezat ću male kvadratića. Polako, bez žurbe. Da, odlično mi ide. Gotovo, sad imam puno sjajnih kockica. Treba ih zalepiti za moj globus. Gotovo, moja disko kugla je spremna. Sad ću je okačiti ovde. Oduševljena sam. A ostalim CD-ovima mogu ukrasiti zid. Svaka mi čast. Nemam zvučnike, ali imam pamet. Pustit ću moju omiljenu muziku na najjaču da je svi čuju. Jel vam se sviđa, prijatelji? Šta je to? O, kakva dobra žurka. Moramo da budemo tamo. Zdravo, možemo li da uđemo? Naravno, pridružite se. O, to je čajanka, cool. Kako je to moguće? Treba malo svetla. Knjiga je tako zanimljiva. Šta je bilo? Nešto je sa svetlom. To nije dobro. Isključilo se. Hej, radi. Moram nešto da smislim. Wow, imam kutije sa sjelicama. Koliko ih ima, wow. Ova bi trebalo da bude taman. Ili se može iskoristiti za nešto drugo. Raširit ću sve sjelice na podu. Ti mi jako trebaš, tačnije ne ti, nego tvoja žica. Gotovo. Sad treba pričvrstiti sjelice. Uspelo je, svaka mi čast. Šta ona radi? Sad će okačiti rasvete nad krevetom. Šta je to? Wow, kakva lepota. Veoma svetlo. Sad mogu da čitam knjigu. Šta? Ako si tako uradila, onda ću ja. Treba mi dostava, hitno. Dobar dan. Treba mi vaša pomoć. Dodajte svetlosti ovom krevetu. Nema problema. Uzeo sam sve neophodno. Imaćete najsjajniji krevet. Uključujem. To je to. Odlično, ovo je za vas. Hvala. O ne, kakav užas! Gori? Moj krevet, šta da radim? Plašim se! Treba ugasiti vatru odmah. Sad ću sve srediti, ne brini. Gotovo! Stvarno je bilo strašno. Pa dođi onda kod mene. Šta drugo da radim? Hajmo. Baš ti je lepo ovde. Igračke su tako cool. Mir? Naravno. Dobrodošli u naš letnji kemp. Wow, kako je cool ovde. Jo, ovaj krevet je slomljen. I ormarić takođe. O, a ovde je potpuno novi krevet. I odličan ormarić. Wow! Savršeno mesto za mene. Zdravo, cimerko. Evo me. Konačno sam stigla. Jo, šta je to? Šta je sa mojim krevetom? Kako je lepo skakati na mom krevetu. A, imam ideju. Hej, cimerko, da ti dođi ovamo. Jel ti trebaju pare? Samo treba da se zamenimo krevetima. Pa, zašto da ne? Hajde. Lepota. Ovaj krevetić mi se mnogo sviđa.
Šta? Ko kuca tamo? To su kod mene. Ćao, ćao. Uzmi pare. Evo, vaše poručbine. O, kakva teška kutija. Šta je to? Sad ću da vidim. Aha, ovdje je sve da bih napravila krevet iz snova. Wow, kakvo veliko pače drveta. Stavit ću ga na pod. Šta to planira? Joj, potpuno zaronila u kutiju. Odlično, evo moje ograde. Oho, kako je velik. Skoro sam sve izvadila. I naravno, instrumenti. Joj, bolelo je. Sklonit ću kutiju, smeta mi. I šta će sada raditi? Graditelj Mary kreće da radi. Dakle, stavit ćemo ovo ovako, a ovo ide ovdje. Baš je dobro ide. Uskoro će biti još bolje. Da, ja sam veoma talentovani graditelj. Krevet nas prati je gotov. Od uvek sam htjela takav. Šta? Sad je njen krevet mnogo bolje od mog. Nema veze, imam ideju. Sad ću ulepšati svoj krevet. Kupiti? Da, sad čekam kurira. Zdravo, momci, izvolite. Brzo unesite. Gotovo, gospođice. Wow, baš lepo. Da, da. Krevet je postavljen. Još malo lepote. I dodat ćemo malo svetla. Slatke slike kako bi kućica bila još ugodnija. A sad uključujemo. Da, ispalo je super. Oho, to je neverovatno. Hej, zatvori usta, cimerko. Pa, ko sad ima najlepši krevet, jeli? Juj, boli. Šta tamo radi moja cimerka? Hej, šta gledaš? Šta da smislim? Da, znam. Uzet ću rekvizite svuda. Naprimjer, ove zavese su baš dobre. O, i ovaj stolnik će također trebati. Ja nemam mnogo novca, ali imam fantaziju. A mislim da je baš lepo. Odlično, nije ništa gore nego kod Jennifer. Juj! Hej, Mary, šta to bacaš? Odakle ti ove divne zavese? A sad ide stolnjak. Od njega ću napraviti viseću mrežu. Wow, tako je udobna. Baš je lepo odmarati u njoj. Zdravo, cimerko, kako si? Baš je dosadno. O, imam ideju. Sad ću naručiti nešto mnogo dobro. Mary će mi zavideti. Da, da, dolazim. Dobar dan, gospođice. Vaša naručba. Hajde, brže ga instalirajte. Ovde. Naravno. Sve je gotovo. Evo vaše plate. Hvala. Ćao, ćao. Halo, čekam vas sve na žurku u mojoj sobi. Ćao, devojke. Pogledajte moju kućicu. Fantastična je Jennifer. Da, mnogo je dobra. Kod nas je VIP žurka, niko više ne sme da ulazi. Neka zabava počne. O, pala mi je na pamet odlična ideja. Sad ću... Stolnja. A sad posuđe. I moj dobri, verni prijatelji. Šta? Šta je to izmislila opet? Pojačat ću muziku. A, šta je bilo? Kako ti se sviđa ovo, Mary, a? Gotovo. Preduzimam ozbiljne mere. Obezbeđenje? Da, da. Kod njih je preglasna muzika. Smeta mi da spavam. Da, evo ga.
Dobar dan, u čemu je problem? Pođite sa mnom, pokazat ću vam sve. Evo ih, kaznite njih. Okay. Sad ćemo sve srediti. Šta se ovdje dešava? Hej, ko ste vi? Dobio sam žalbu na vas, gospođice. Jel da? Znam kako da rešimo taj problem. Izvolite. Pa, smatram da vaša muzika i nije toliko glasna. Nastavite zabavu. Hej, što je to? Znam. Onda ću napraviti svoju žurku. Imam svetleći globus. A sad ću napraviti od ovih CD-ova nešto zanimljivo. Sigurna sam da će Jess biti oduševljena. Odlično! A sad lepim delovi CD-a na globus. To je to! Super disko kugla spremna! Sad je atmosfera zabave uvek uz mene. To! A od ostalih CD-ova ću napraviti ukras za zid. Odlično, moja soba blista. I sad je vrijeme da uključim muziku na najjaču. Neka zabava počne. Što se tamo dešava? Oho, kod Mary je baš cool. Hajmo kod nje. Ćao, došli smo da vidimo šta imaš ovdje. Šta još da smislim? Znam, imam kutiju sa sijalicama. Kako su ekstra? A sad će mi trebati kabel. To je to, rasveta je spremna. Samo da je okačim. Šta je opet smislila? Odlično, svaka mi čast. Obožavam svoju kućicu. Radnik, brže ovamo. Uđite. Treba da sve si ja ovdje. Kao kod moje cimerke, čak i bolje. Da, to mi je trebalo. Čestitam, sve radi kako treba. Uzmite pare. Hvala puno. Kako lepo. Bolje nego kod tebe, da? Jo, Jennifer, nešto se dešava. Aaaa, to je požar. Imamo vatrogasni aparat. Sad ću. Moram sve ugasiti. Ne boj se, Jennifer. Sve će biti u redu. Gotovo. Ali moja kućica je uništena. Izvini, Jennifer. Ali možeš da živiš kod mene? U redu, hajmo kod tebe. Kod mene je također super, zar ne? Da, baš je slatko. Upoznaj moje plišane prijatelje. Pa, devojke, vreme je za početi naš izazov. Ja ću prva pritisnuti dugme. Obožavam plavu boju. Nadam se da me ova ljubav neće izneveriti. Baš me interesuje šta će dobiti. Miranda, ne ljuti se, ali plava boja te izneverila. Neka hrana iz ove kante nekad bila ukusna, ali trenutno nisam siguran. Možda ćeš imati sreći i naći nešto vredno. Što je to? Zapravo nije lepo bacati smeće tamo gdje neko sedi. To je veoma ružno. Uj, odvratno. Ne možete to da radite. Naša pravila to dozvoljavaju. Kako smrdi od tebe, idem kod Eme. Neću ništa izmišljati, pritisnut ću najlepšu boju, crvenu. Ema, tvoja intuicija te nije izneverila, dobit ćeš nešto zaista cool. Ne hranu i ne igračku, ali nešto još bolje. Oho, to su pare. Biću bogata. Da, Ema, čestitam, dobila si jackpot u prvoj rundi. Ekstra, sad sam super bogata.
Nema nikog boljeg od mene. Ema, drago mi je zbog tebe. Učuti, smetaš mi da uživam u svom dobitku. Ja sam najbolja. Blago meni. Koliko para? Odakle taj smrad? Miranda, jel se još uvek raspravljaš sa smećem? Nego šta da radim? Zapravo uspela sam da nađem kapicu i par bombona Tic Tac. A još sam našla otpušivač koji baš liči na mikrofon. La, la. U redu, slobodno nastavi da se zabavljaš, ali moram da te poprskam dezodorancom jer se ovaj smrad vrlo brzo širi po sobi. Hej, marš! Ovo je moja kutija! Devojke, vreme je za drugu rundu. Nadam se da ću bar ovaj put imati sreće. Miranda, u pravu si. Napokon se i tebi posrećilo. Dobit ćeš nešto lepo. Lepinje, ali šta da radim sa njima? Nisu baš lepi bez ičega. Ko je rekao da nećeš više ništa dobiti? Imam još viršla za tebe. Sad imaš sve za pravljenje hot dogova. Da, osjećam da ću imati i ja koliko sam ručak. I to nije sve. Hot dog ne može biti bez sosova. Imam kečap i senč za tebe. Ej, zašto sipaš to na mene? U stvari, mogu se obrisati lepinjom. Onda će sav sos ostati na hot dogu. Hvala puno. Baš sam srećna. To je veoma ukusno. Miranda, drago mi zbog tebe. Sad je vreme da Ema pritisne dugme. Ovaj put ću pritisnuti žutu dugme. Veoma liči na sunce. Jadna ti. To je bio pogrešan izbor. Dobit ćeš gomilu smrdljive ribe. Jedna riba? Ne mogu da verujem. Sad će sigurno biti još. Dobro je što sam ponela kišobran. Možda Ema neće da smrdi, ali u njenoj kutiji će biti apokalipsa. Šta da radim? Sedeti i truliti zajedno sa ribom? Ne, jer imam dodatni poklon za tebe. Novi prijatelj. Zove se Cica. Nadam se da ćete se sprijateljiti. Želi da me pojede? Skloni se! Usput, malo je besna. Ali sprijateljit ćete se. Pa, kako si, Miranda? Super, gospodine voditelju! Ostavila sam vam jedan hot dog. Baš ti hvala. Prelep je. Shvatila sam zašto je mačka potrebna. Poješće svu ribu. Ona jede ribu, a ja hot dog. Obe smo zadovoljni. Ko će prvi pritisnuti dugme ovog puta? Ja. Već sam odlučila koje da kliknem. Nadam se da me plavo dugme neće razočarati. Ovo dugme krije nešto mnogo ukusno. Pasta sa sirom. Već osjećam italijanske note u vazduhu. Pasta? Ali pasta bez ičega nije ukusna. Rekao sam da je sa sirom.
To je druga stvar. Pravi je ručak kao u restoranu. Veoma ukusno. Ako misliš da je to sve, onda grešiš. Čekate i sos. E, to je već suvišno. Sad mi je sva glava u kečapu. Oprosti mi, draga Ema, nisam namerno. Nadam se da nisi ljuta na mene. Joj, potpuno sam zaboravio na bosiljak. Da, to je tvoja glavna greška. Miranda, dolazim kod tebe. Sad moraš da pritisneš dugme. Nadam se da ću dobiti hranu. Tako sam gladna. Stvarno hoćeš? Dobit ćeš italijansku picu. Šta može biti bolje od toga? Joj, volim picu. Ali što si morao da je tako bacaš? Sad mi je lice u njoj. Nisam namerno. Izgleda da nisam najbolji italijanski kuvar. Bolje da budem voditelj najboljeg challenge-a. Tako je. Devojke, imate još jednu priliku da dobijete nešto ukusno. Iskoristit ću tu priliku. Nemoj da me izneveriš, crveno dugme. Ipak je izneverilo. Taman sam hteo da oberem svoj prljavi veš. Mislim da je sad pravo vreme da uradim to. Šta je to? Odakle toliko prljavih čarapa i majica? Odvratno. Sad nam treba prašak i voda. Inače se ništa neće oprati. Sad će sve biti. Hej, šta to radiš? Nećeš valjda da pereš stvari u moje kutije? Nego što sam došao ovde? Šta misliš? Nemam vremena da perem dok od kuće. Zatvori uši, sad će malo da se mučka. I još voda. Šta je to? Idemo. Savršeno i zabavno i korisno. Miranda, moraš da pritisneš dugme. Dobro. Imaš sreće jer si dobila veliku i ukusnu torticu. Zamisli da ti je danas rođendan. Nemoj da propustiš tako dobru priliku, hvate tortu. Već drugi put mi bacaš hranu. Kako te nije sramota? Naučit ću te ja pameti. Izvoli, prskalica će ti pružiti još više veselja. A na kraju ćeš dobiti vatromet. Miranda, jesi li spremna? Užasan praznik. Ma daj, ekstra je. Ali sigurno nije gori od mog. Možeš uzeti svoje čarape, gaći i majice. Sad su čisti. Kao i ja. Oho, Nancy, vidi koliko zanimljivih stvari ima ovde. Ćao, devojke, hoćete da učestvujete u magičnoj igri? Čeka vas najbolja nagrada. Oho, Jillian, hajde da probamo. Sigurna sam da ćemo pobediti. Samo treba dobro ciljati i... pobeda! Svaka čast, Nancy. Jo, što je sa nama? Smanjili smo se. Imam vas. Obećao sam vam nagradu. Dobit ćete je. Lepo putovanje, devojke. Šta se desilo? Gde smo to mi? Dobro došli u challenge sa magičnim dugmadima. Koji bre challenge? A zašto smo u kavezima? I zašto su ovde kamere? Jel nas neko prati? Hej, neko, spasite nas! Zašto se derete? Biće vam zabavno. Jillian, pritisni dugme. Ne boj se. Zaista, dugme ne deluje strašno. Pogotovo što je dobila ukusno piće. Pogledajte kako je lepo. Sa šlagom. Jillian, to je sve za tebe. Uživaj.
Samo ne zaboravi da dišeš i pazi na svoju lepu frizuru, a za ukras malo lepog belog šlaga. Lepo ti stoji. Šlag je mnogo ukusan, probaj. Hej, to je moj šlag. Wow! Baš ukusno. Tako je, Nežan. Pitam se, šta će biti ako ja pritisnem ovo dugme? Šta imam ovde? Aha, hrana za mačke. Svi ih jako volimo, ali sad je ova hrana doneta za tebe. Da, miris nije nešto, ali možda će ukus biti bolji. Ups, izgleda da Nancy nije oduševljena. Pa, nema veze. Možda će sljedeći put imati više sreće. Dakle, sad je opet red na Jillian. Pitam se šta je ovaj put čeka. Pritisnut ću ovo dugme. Da vidimo. O, da. To je svima omiljena kola. Gledajte koliko ima. Cela piramida. O-o, Jillian, pazi. Sad će sve pasti na tebe. Nadam se da nećeš dobiti kvrgu na glavi. Ali možeš uživati u hladnoj koli. Prijatno. Jao, ja sam dobila mačju hranu, a ona kolu? To nije fair. Nancy, pritisni dugme. Wow, to je ledeni blaster. Uz pomoć njega možeš zalediti bilo šta. Probaj. Napunjen je i spreman za ledeni napad. Samo budi oprezna. Wow, smrznuta kola je još ukusnija. Kao da jedem sladoled. Cool. Jillian, daj meni da probam. To sam ja zaledila kolu. Nećeš? Onda se pazi. Moj super zrak će te pretvoriti u ledenu statuu. Ha, sad možemo ukrasiti zimske parkove sa tobom. A dok Jillian ostaje ledenica, hajde da vidimo šta je čeka dalje. Kakao Nesquik. Miris je prelep. A piće vruće, taman da rastopimo našu snežnu kraljicu. Gledajte, uspelo je. A vruće, čokoladno tuširanje, šta može biti bolje? O, da, kako prija. Hej, Nancy, tvoj blaster se ispraznio. Više nećeš moći nikog da zalediš. Jillian, pritisni dugme. Kod nas je ovdje baš zanimljivo. Svaki put novo iznenađenje. Šta će ispasti ovaj put? Wow! Pa to su visokotehnološke naočare. To je tajni izum. Takve naočare imaju samo pravi špijuni. Pozajmit ćemo ih na kratko. Trebaju nam za izazov. Jillian, hvataj. Samo budi oprezna sa njima. Wow, kao da sam u kompjuterskoj igrici. Oho, je li to pomoć? Kliknut ću ovo dugme sa smajlićem. Sigurno ću dobiti nešto lepo. Upravo si, Jillian. Ova velika kanta sa slatkim kokicama od karamele ide tebi. Kokice su tako hrskave, taman za neki dobar film u bioskopu. Ali čak i bez filma imaš šta da radiš. Moraš pojesti tako mnogo kokica. To nije lak zadatak, ali verujem da ćeš uspeti. Joj, oduševljena sam. To je baš ukusno. Hoću da pritisnem još jedno dugme. Biram ovo roze. Da vidimo šta si dobila. O, veliko pakovanje sa Skittles bombonama. Znam da ih jako voliš. Jao, to su moje omiljene bombone. Oduševljena sam. Cool. A šta je iza ovog dugmeta? Jedva čekam da vidim. Oho, pa to je marshmallow. Cool. Ima ih baš mnogo i jako su ukusne. Jillian, baš ti se posrećilo. Bukvalno se kupaš u slatkišima. Svi bi voleli da budu na tvom mestu.
Uživaj. O, da, blago meni. Oduševljena sam. Hej, Jillian, hoćeš mi pomoći da izaberem dugme? Reci mi koje da izaberem.